A sada vas vodim na Sabor narodne muzike. Ja sam kao autor ovakve emisije mnogo srećna što nam se Sabor pre neku godinu ponovo vratio nakon duge pauze. I na ovom najsvežijem za sada, 2022. nastupila i moja gošća. Kaže pesma Duša, duše moje. A divan naslov, Milena, divan. Slažete se, jeste divan. Hvala. Nadam se da je pesma i takla. Da, i takla slušalca, emotivan, da. Pa, eto, pesma je... Ja moram ispričati jednu zanimljivost vezanu za pesmu. Ja nekako sve što sam snimala i prethodne godine i ove poslednje godine, ja sam sve to pažljivo birala i vodila računa da to budu u nekom mom stilu, maniru. Međutim, ovo je pesma koja je sasvim slučajno došla do mene. Obzirom da sam nastupila na prethodnom Saboru, ja nisam imala nameru da ponavljam godinu za godinom nastup. Prijavila sam se na festival na Zlatiboru, tu sam pobedila i onda sam rekla sebi preskočit ću jedan Sabor. Međutim, moj autorski tim koji moram da pomenem, Igor Nedeljković i Jovana Milković su me pozvali i rekli imamo pesmu za tebe za Sabor. Ja rekao, pa dobro, ajde da čujem. Ja sam poslušala bukvalno samo demo snimak koji je bio urađen, samo čisto da se čuje ta neka emocija i rekao sam, to je to, ja definitivno idem na Sabor. I to se uveliko isplatilo i moram da kažem da sam zaista presrećna što je ta prva nagrada završila u rukama mojim i mog autorskog tima. Upravo hoću da ti čestitam na tome i zato sam želala da započnem ovaj tvoj blok razgovora nečem što znam da je i tebi važno, a boga mi treba ispomenuti i čestitati ovako javno, jer je stvarno pesma oduševila. Kao i ova, pazi, mnogo si saradnji ovako uspostavila i duetskih pesama snimila posljednjih godina dana, pa i sa Nikolom Zekićem. Ovo mi se dopada, evo i ovo sam izdvojila. Ja volim ljude sa kojima slično razmišljam i sa kojima imam istu viziju kad je muzika u pitanju, a Nikola, inače, mi volimo da kažemo drugi sklupe Radio Beograda. Mi smo zajedno od 2009. došli na audiciju kod nažalost pokojne gospođe Merime Njegomir i volimo da je nazovemo našom muzičkom majkom. Ovu pesmu ona i Staniša su snimili inače pre 15 godina. I to je neki svojevrsni omaž koji smo Nikola i ja hteli da odamo Merimi, tako da eto, Boj na Kosovu u nekom novom ruhu. Nadam se da smo opravdali poverenje i njeno i publike i nadam se da će im se svideti. Sasvim si ispričala priču, preduhitrila si me da se još jednom prisetimo Merime, jer ja ovu priču znam i zato sam htela da segment pokažemo i gledalcima i da im to otkrijemo ukoliko nisu znali. I divno stvar ste uradili, zaista. Pa nadam se, hvala. A evo još nečeg novog. Danijela Veselinović i moja gošća Milena Lazarević Popović. Eto, još jedne lepe saradnje. Kako ste se vas dve našle u ovoj treći? Hoćeš ti? Pa ja ću da počnem. Pre ove saradnje znali smo se od ranije i sa gostovanja i televizije. I to neka smo mi zamišljali nešto da radimo zajedno, ali koja nas je u stvari spojila? Spojila nas je gospođa Merima Njegomir opet. Pesma je inače komponovao Mikica Antonić i ona je bila jednom prilikom kod njega u studiju i pozvala me i rekla je imam divnu pesmu za tebe. Pesma ima trubački aranžman i ja mislim da bi najidealnije bilo da pozoveš Danijelu i da vidiš da li možete da ostvarite neku saradnju. Na što sam ja odmah bila oduševljena. Izvinjavam se. Veoma sam uzbuđena sad kada pričam o ovome. Ja sam Danijelu istog dana pozvala, pustila i pesmu i evo ja to 100 puta ponavljam, mi smo se za 5 minuta bukvalno dogovorile. Za par dana našle, snimile pesmu u studiju, snimile spot i nekih 10 dana pre Svetog Nikola je već sve bilo gotovo. Mnogo mi je drago da vas vidim zajedno na sceni u ovom klipu koji je zaista divan, Nikoljdan, da, u ovim divnim odorama, nošnjama i tako mi nekako idete jedna uz drugu. Znaš, ne možeš ni u duetima spojiti svakog sa svakim. Prosto to negde energije mora da se spoje, što se kod vas dve desilo. I to mi je drago. Nešto ćemo čuti u zajedničkim numerama u toku emisije. Samo da podsjetimo, Milena,
Centar za negovanje tradicije i kultura Brašević. Pričamo o Kragujevcu, gde smo, rekli smo ovaj, gde si rođena. Ali ono što je zanimljivo, što možda gledalci ne znaju, je da je moja gošća diplomirani ekonomista. Eto, sad, pa sad, ona informacija o Saboru verovatnosti. Platili Sabor narodne muzike 2022. godine, ona divna nagrada uz sve čestitke, ali diplomiranom ekonomisti. Prosto ne možeš, znaš, ono što je suđeno, suđeno je. Kontradiktorno je, jel da? Pa da, eto, to je... Naravno, ja sam upisala ekonomski fakultet posle ekonomske škole. Želja mojih roditelja je bila da završim fakultet, da imam neku sigurnu diplomu u rukama i ja sam završila ekonomski fakultet, ali ono što je suđeno, kao što si rekla, muzika je moj život, ja eto, ekonomijom se ne bavim, ali za svaki slučaj nek stoji u ormaru diploma, nije na odmet. Pa dobro, ja ti želim sreću i još mnogo nagrada. Hvala puno. Na tvom daljem putu. I evo sada ćemo, da, 2019. divan, nezaboravni koncert napravila, 10 godina rada, jer nekako ti računaš 2009. Tako je. Da je počelo. Od ulaska u Radio Beograd. Tako je.